Dobrodošla. Hvala puno. Uvijek me tako lepo najaviš, osjećam se kao kod kuće. Da. E, da ti kažem, ja se osjećam slobodnim da te tako najavim, jer stvarno, evo, gledao sam dve posljednje predstave koje se radi u Ateljevu 212 i svaka od njih me učinila, ali ozbiljno, sad uopšte ja tu nešto ne filozofiram. Vratio sam se pametniji sa tih predstava. Ali ozbiljno, i naterali ste nas da razmišljamo, da budemo bolji, za sebe pre svega pa i za ostale. Si svesna toga? Pa, mislim, hvala ti što mi osvešćuješ. Da, nekako jesam u smislu šta je meni donelo, a nekako valjda sam se malo i ja... Retko mi se to dešava u pozorištu kada gledam, tako da mi je baš drago što mi to kažeš, zato što valjda bi... Mislim, pozorište valjda samo zbog toga i postoji. Ja se nadam i čini mi se. Mislim, u mom svetu. Da, ali sa druge strane, volim je i ove predstave da se lepo zabavimo. Naravno. E, ajde ovih... Ovoj predstavi kao i sve slobodne devojke. Ja moram da ti kažem prvo što je fantastična ekipa. Tekst je jako dobar. U nekom trenutku duhovit, a onda potresan, a onda bolno iskren. I ta kombinacija vas, glumica, sa dva muškarca koji igraju te devojčice i sa celom idejom da se to stvarno desilo negde, to je ono što te tera da odeš kući i kažeš ima, to morate pogledati. Pa da, super je. Mislim, sad imali smo malo dilemu oko toga, oko te najave koje je nekako krenulo da se dešava, da se stvarno dogodilo. Da se dogodilo stvarno? Pa zapravo, poenta je u tome da je inspirisano događajem koji se nikada nije obelodanio do kraja. Aha. Dakle, to je u nekom trenutku izašlo kao vrlo, mislim, jasno pompezna vez da je sedam devojčica sa 13 godina došlo trudno sa ekskurzije. I to je u suštini... Tanji poslužilo kao materijal, kao što je i ona u jednom od svojih intervjua priča, da razni su materijali za upotrebu, što iz čekaonice, što iz njenog života, što iz kafića, drugarice, da više ni sama ne zna da li je nešto deo njenog diskursa ili nečijeg. Tako da mislim da je ona u velikoj meri umešala svoje biće u sve ovo. Tako da sama predstava u smislu nije dokumentarističkog karaktera, tako da sve ono što te devojčice, odnosno mi u datom trenutku govorimo, sasvim sigurno da se u tom obliku nije dogodilo, ali zvanična vez da su se neke devojčice iz malog mesta u Bosni vratile trudno i šta se sa njima dogodilo, sama činjenica da je ta vest nekako potisnuta, ugašena i da je nestala sa raznih portala, govori da svakako jeste deo nekog opresivnog sistema i da vrlo jasno i svesno nisu želeli da mi zapravo i uopšte saznamo šta se tu dogodilo, jer je očigledno preburno bi bilo dočekano za našu javnost. Da. Ono što se nama dogodilo tamo da smo shvatili da u stvari mi imamo neke recidive starih vremena. Mi se ne ponašamo normalno pričajući o seksualnosti sa devojčicama, a to postoji i to je oko nas. I onda tek u nekim situacijama radimo neke stvari da bi rešili neke posledice, a u stvari ne znamo normalno da se ponašamo s tim. Pa da, mislim da je to jako važna tema u onom smislu da i kada smo mi bile, prosto kada smo se srele sa tim tekstom, naravno je da prvo polaziš i sebe, svog tela, svog bića. Ali ja imam 31 godinu. Prošlo je puno vremena od kad sam ja imala... Ne 22! Ne! Jako puno je vremena prošlo od trenutka kad sam ja imala 13. Ali međutim, ja sam odrastala na MTV-u i na raznim emisijama, ono, teen, mom, teen i ostalo. Kad je kao već u moje neko doba odrastanja i ranog puberteta bilo potpuno jasno da se pravi emisija vrlo senzacionalističkog karaktera u Americi o malim mamama, trudnim, tamo negde. I to je kao tamo negde. Međutim... Čekaj, znaš da ono kad je Madonna napravila ono pesmu Papa Don Preach, ne znam koji procenat devojaka ostao trudan. Ali mislim, to je sve onako fenomenološki, pa kao desilo se i tako. Ali ovo nekako te navodi da razmišljaš o svakodnevnom životu. Pa da, ali mislim da nekako čudno mi je... Drago mi je da unutar predstave mogu da dam toj osobi glas. Međutim, ne bih se usudila da ja sada u ovim godinama govorim nešto u njihovo ime. Zato što ja ne znam kako je njima. A ono što mi je negde najvažnije je što svaka komunikacija sa 13-godišnjakinjama meni deluje kao da su one vrlo sposobne da kažu svoje probleme. Vrlo sposobne da pričaju o tome gde je zatrta njihova... sloboda, pa i po pitanju seksualnosti. Ona u nekom smislu nama starijima deluje pre
Upadljivo i agresivno i evidentno, zato što je to svet u kome mi danas živimo i potpuno je sumanuto imati neku vrstu odnosa prema tome osuđivačkog karaktera. Ali ti se ne čini da mi sa tim nasljeđem, nekog formata u kome živimo, imamo, favorizujemo taj odnos prema dečacima, ali nekako smo nespretni u nekoj komunikaciji sa devojčicama. Ili se distanciramo, ili ne pričamo, ili se pravimo kao da to ne postoji. A postoji i kod dečaka i kod devojčica. Ja se usuđujem čak i da kažem hvala Bogu da postoji. Jasno. Mislim, više bih voljela da postoji taj trenutak neke, usudit ću se reći, i slobode tih devojčica koje su to uradile na ekskurziji sa idejom da je to bilo lepo ili da su bar mislile da im je na trenutak lepo, pa da su posledice bile možda čak i kobne za njih, ali da su se usudile da čak i sa 13 godina uhvate taj talas, bar ideje svoje slobode, da možda bar pomisle da, eto, 3 dana na ekskurziji mogu da se ponašaju baš tako kako ne sme i kako misle da treba. Ali samo ti kažem, ova predstava daje uvid i u tu situaciju da o toj razlici između onoga što je na površini i što je na očigled tako, one na očigled znaju sve. Naravno. I potpuno su savremene i upućene u društvene mreže i u konstalacije i u sus i tako dalje. Razne feminističke diskuse. Sve. A sa druge strane, apsolutno ne znaju šta jedna posljedica implicira i kako to se odslikava njihov svakodnevni život. I to je ta razlika između onoga što se čini i onoga što bi nekako svakodnevni priča dovela da se izjednači i da ne bude tih zavu. Meni je to negde najdirljivije i najvažnije da smo zapravo mi koji smo kao odrasli i ti koji stavljamo određene stvari u kontekst. Jer jedna ista priča i sadržaj jedne priče može da se ispriča na 100 načina. Mi možemo sad da sedimo i da pričamo kako su to bile ljubavi njihovog života i kako je njima bilo bajno i kako su neki zli ljudi došli i rekli ne možete da imate decu koju ste hteli. Ili možemo pričamo o tome da su i one apsolutno bile svesne da će im se životi značajno promeniti. Možda su one želele tu decu, možda nisu želele, možda nisu imale svest o tome da je uopšte moguće da se dogode ta deca ili uopšte ta trudnoća, ali poenta je u tome da mi ne znamo. Da. I u ovoj predstavi mislim da je jako važno... Ali ste dali razne opcije kako je moglo da bude. Čini mi se da upravo ta reč kako je moglo da bude mnogo značajna za predstavu, zato što ne samo kako je moglo da bude u jednoj situaciji, nego u 6 ili 7, i da negde damo mogućnosti kako smo mi uspeli svi zajedno sa Selmom da izmaštamo šta je svet i koji su to njihovi potencijalni svetovi. Jasno. A ne da damo odgovor kako je to bilo, ne daj Bože, jer to ne znamo. I u tom smislu mislim da je mnogo važno da kad se najavljuje ova predstava upravo to, da pozovemo publiku da vide kako je moguće da izgleda tih 7 svetova. Kako je moguće da izgleda i kako u stvari 7 na očigled vršnjakinja i devojaka iz istog sveta su pojedinačno posebne i iz kojih uglova dolazi sve to što im se desilo. I samo gledacima da kažemo da ne mračimo ova osim epiloga koji je takav kakav jeste i na kraju i nije toliko strašan, koji se predlaže. Preživele su. Šta se može da znači, kako može da bude ponekad duhovito, ponekad malo onako edgy, ali u svakom slučaju sjajno urađene predstave u Ateljeu 212. I samo da kažem, dvojica vaših kolega koji su igrali 2 devojčice. Ermin Bravo i Marko Gradić. Fenomenalno su odradili svoj posao. Pogotovo gospodin Ermin, koji je bio duhovit do beskraja. Da. Mislim, nama je od početka procesa on toliko bio duhovit da smo, mislim, i Marko i on, to je potpuno jedna druga vrsta procesa kroz koji su oni prolazili. Mislim, prosto je, ali je jako važno da u nečemu što je tako značajno postoje 2 zrela muškarca koje celim svojim bićem, pa i telom i glumačkim bićem pružaju podršku jednom ženskom problemu i bilo bi drugačije i bilo bi mnogo lošije da nismo imali mušku podršku u ovom. I upravo slični kostimi kao ti danas koji su nam donela radost u studio, koji su onako plavičasti, onako i sa drugim svetlom. Mene posjećalo sad, ja čak mislim nema takva scena u tom filmu, ali naišla mi ta emocija kao Muriel's Wedding i kao svi igraju diskoteka i tako dalje, jedna erupcija veselja u situaciji
ne baš još svesti o tome šta se dešava. To je ono kad je još uvek lepo. Tako da, eto, dođite u Atelje 212 da pogledate predstavu kao i sve slobodne devojke, a ja moram da kažem takođe nešto što nas tera da mislimo i opet predstavu koju si ti bila, to je premijera pre toga, drama o kraju sveta. I znaš, ima ona izreka, došli su po nekoga, ja sam ćutao. Došli su po nekoga, opet sam ćutao. Došli su po ovoga, ja sam ćutao. A onda su došli po mene, ali nije ostao niko da kaže nešto. Tako da ne brani se kuća od crkve, nego od prvog sela. Pa upravo to. To je ili ona priča vuk, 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 pa obrnuta. I kad mnogo kukam i stalno za neke male stvari i onda kad je nešto strašno važno i veliko, niko me ne čuje. Jasno. Tako da, ne znam, užasno je teška pozicija da se nekako odlučiš. Pa mislim, evo, protekla dva dana, šta dišem i kako jezivo izgleda ovaj grad. Evo, danas je bolje, da ti kažem. Duno je, vetrić. Vidimo oblake. A znaš što mi je potresno bilo u cijelom kada, ko je napisao taj tekst, kaže, toliko su ljudi inertni, toliko ništa ne čine, da mi je bilo lakše da drvo ubacim u sistem, da će se ono pokrenuti, nego što se mi pokrećemo, tako sam ja shvatio, nego što se mi pokrećemo za ono što je naša suštinska potreba. Pa u suštini, svi mi koji smo odrasli na određenim stvarima, kad je tako nekakva evidentna borba između dobra i zla, nekako uvek mora da ustane ili vilenjak, ili drvo, ili nešto, jer više nas ništa ne može izvaditi iz mraka. A kad je tako nešto crno i belo, onda znaš da mora nešto bajkovito da se podigne i da te, jer drugačije delo je da nema kraja. A ovde se zato i pojavljaju taj neki magični... Mislim, mi smo se jako zezali na tu temu koliko bi bilo dobro da ko gospodaru prstenova izađe to drvo, ponese nas i baci nas u vasionu i ne moramo možda više da se spuštamo na ovu zemlju. I mislim... Upravo je to negde priča, koliko god da je priča i o našem gradu, i o našoj zemlji, ipak je priča i o svim nekim mestima i o nekoj budućnosti koja nas de facto čeka. Možda nećemo mi konkretno biti živi dok se to bude dešavalo, ali prosto evidentno je da će se dogoditi jer nemamo više vazduh koji dišemo i paradajz koji jedemo je prosto nešto drugo. Nekako smo uspavani, uspavani po pitanju svega onoga što je naše pravo. I nekako na to zaboravljaju, ne bili sve. I samo u pojedinim situacijama se neko probudi, ali to bude usamljen slučaj dok ne bude. Pa i umorni smo, mislim, eto upravo ta priča. Toliko smo urlali na razne probleme i nekako nije urodilo plodom da mene teši ta predstava u onom kontekstu da dok sam je radila, sam pokušala osim tog nekog, te neke ideje revolucionarnosti i pobune da... Mislim, ipak se moj lik zove Vera i pokušala sam da nađem kako je to osjećanje da odlaziš u nešto vrlo svesno i bez opiranja. Kako je to kada u posljednjem trenutku pokušavaš u nešto da odeš sa relativnim osjećanjem mira i vere da će sutradan posle tebe biti bolje jer je ipak neko drvo ustalo i... sa nekom ljudskom toplinom i nežnošću kao prema prirodi, pa tako i sa verom da i ti neki ljudi će ustati posle tebe. Meni se nekako čini da ta izuzetna glumačka sposobnost govori u prilog tome da su jedna i druga predstava pre svega dijalozi, a onda ima pre svega monološka struktura, a potom i dijalozi. I tu nekako dovodim u prilog tome ideju sjajno to radite, obzirom da nekako to se čini hermetično i nije baš onako prijemčivo za svakodnevnu publiku da im bude iza... A u stvari je sve obratno. Da, kao i sve slobodne djevojke imamo tu na svu prosto sreću da je ta predstava jako vizualno takođe uzbudljiva. Ima toliko stvari, tako da smo bili u manjoj brizi, osim prilikom susreta sa samim tekstom, da će biti hermetičan. Ja sam duboko od starta stvarno verovala da neće, upravo zbog tih duhovitosti. I svega, prosto mislim da to i preliva na određen način svojom lepotom. Sa dramom u kraju sveta je zbog prosto rediteljskog koncepta i ideje smo imali malo veću teskobu u vezi sa tim da li će to moći da prebaci prosto žargonski rečeno rampu i da... Ali... Kakav je rezultat po interesovanju publike? Mislim da je dovoljno dobar zato što na drugačiji način uvuče. Uglavnom, pošto mi vidimo lice u publici, malo je na početku onako drveno
I onda u jednom trenutku samo vidiš da su ljudi... Srećam da nisi gledala u mene taj dijalog između tebe i Dragane Đukić, između ćerke i majke koje su distancirane i misle da ima vremena za sve, u stvari možda nekad i nema. Yeah. To sam krilno kažem. Ja više čujem da pred kraj predstave zvučno čujem te... jer je prosto tiha predstava, pa mislim, verovatno je meni lično to najveći značaj, što u jednom trenutku to jeste predstava koja je između nas, ali u jednom trenutku počinje da bude i između publike i nas, tako da čuješ i kao i sve Slobodne devojke, drama o kraju sveta. Dve predstave, Atelija 212, dve poslednje premijere, čini mi se. Tako je, jedna za drugo. I u jednoj i u drugoj ti. E sad, kada je televizija u pitanju, šta mi Močvara. Pa da, to je, mislim, nije me bilo u drugoj sezoni, u prvoj, da. U prvoj, a u drugoj, je li bila barim jedna epizoda? Pa jeste, susret sa detetom, da. Znam da nešto, ali kako ti si jedna od nekako značajnijih tu i nekako si karika koja je nekako tog Bogdana stavlja na mesto da treba da... Pa to je ta, kad smo kod pozicija žene, to je ta važnost, pa makar i bivše žene kao pojave sa detetom, pa vjerovatno ostane, da. Ne znam šta će biti dalje što se tiče treće sezone i razvoja lika. Nemaš opšte informaciju da li ćete? Ne, ali da, mislim, meni je nekako, to se nekako dogodilo i već je prošlo neko vreme, ove godine mi je nekako bila pozorišna sezona, tako da imam tu sreću da je kod mene ili, tako da držim dobru dinamiku i srećna sam u vezi sa tim da ne moram uvek da spajam, jer to je onako pakleni posao. Da, imaš i svoj posao. Opet si rekla Vera, Jovana Stojiljković, naslovna uloga u Veri, ona ti je Klasić, je li tako? I najbolja drugarica. Bivša cimerka. Bivša cimerka. Ima tu vas par onako fantastičnih iste tvoje, pa grabež. Da, isto tvoje. Sad sam prvi put radila sa njim posle akademije, to je velika radost. Van serijski, svo troje, stvarno je to od publike jedan kompliment. Šta je novo što radiš sada? Pročitao sam na Wikipediji, ima nešto crvenim slovima, sad sam zaboravio kako se zove nešto. A, to je u Volje Sinoljove, to je u nekoj postprodukciji, odnosno stala je sa snimanjem zbog nekih financijskih razloga, pa će se možda dogoditi, možda ne. Ajde, apropo Vere, treba imati veru da neće zamrti taj projekat, iako traje već neko vreme. Imala sam premijeru letos u... između ove dve u Italiji na Fringe festivalu sa sestrom. Ona je svoj doktorat na temu Dostojevskog i Šekspira nekako uspela da prebaci u pozorišni projekat, tako da u režiji Ane Pinter, tako da smo isto dosta ženska ekipa, uglavnom saradnika, tako da smo imali namensku predstavu za taj festival. Hamlet je u pitanju, ali neka verzija istoga, odnosno to je u suštini doktorska teza moje sestre, tako da ima više... Talentovana porodica. Pa da, u jednom trenutku kada sam ja jako kratko bila na filološkom fakultetu nakon bezuspešnog pokušaja upisa glume, pitali su moju sestru, nije valjda obe sestre Bjelica na filološkom, ćete da ubijete vaše roditelje. Ovo je dosta jedna fakultet koji nije financijski uopšte isplativ, ali srećom sam im izgleda na vreme pobegla. Iz kog puta si upisala? Pa drugog. Drugog? Da. Da ti kažem. Pa opametili su se. Šta radiš na fakultetu, ili tako? Radim na fakultetu. Šta ti je jako bitno kad upoznaš novu glumicu, na primjer? Novu glumicu koja bi eto nas trebala da podsjeti, na primjer, na tebe, na Jovanu. Kako to čeprka? Kako to nešto tražiš ili se odmah vidi? Pa, trudim se da ne tražim, zato što je taj prvi utisak vrlo često ume da zavara i nekako... Imala sam prilično dugo problem sa time kakav sam ja prvi utisak ostavljala. Pa prvi loš, drugi si ostavljala dobar na drugi upis. Da, generalno... Šalim se. Ne, to je to. Uglavnom, nisam bila često zadovoljna prvim utiskom koji ostavljam na ljude na početku svoje karijere. Tako da se trudim da poučena tim iskustvom ne zaključujem puno. Mislim, toliko se toga desi za te 4 godine u svesti, u mozgu, u razvoju, da nekako mislim da im dugujem toliko da bar ja koja radi sa njima, sa neke, mislim, sa prosto instance profesora, da im ja bar ne otežavam život, da nešto odmah zaključujem. Ja sam sigurna da ti ne otežavaš nikad, kako nama publici, tako i svojim studentima. Moram samo da kažem ljudima koliko god je lepo ovako u emisiji,
tu postoji jedno dva stepenika kad se pojavi još na sceni i u lepoti i i onome što radi na pozorišnim, na daskama koje život znači. Meni znači, sve je u redu i ja bi se tu spetljala. Hvala ti puno što si došla.